koji su se uključili u virtualni prostor nakladničke kuće Henakom. Ja sam Hrvoje Kovač, urednik, a večeras razgovaramo o sjajnoj knjizi Brat od leda, romanu Alicije Kopf, objavljenom u kolovozu prošle godine u našoj nakladi. Roman je izašao kao dio projekta Europa iznutra i izvana, kojime već nekoliko godina nastojimo hrvatskoj publici približiti nagrađivane europske autore i autorice i njihove romane. Romani su prevedeni iz različitih europskih zemalja, odnosno s različitih europskih jezika i dolaze iz različitih zemalja. Cilj je projekta detaljnije istražiti književnu produkciju u Europi, te promovirati prevođenje i književne prevoditelje s hrvatskih prostora, ali i jednako tako na neki način istražiti reprezentaciju europskih kultura i društava u književnosti, u romanima, s naglaskom zapravo na one pojedince i skupine koji su na neki način u tim društvima izvan većine. Projekt je sufinanciran kroz program Kultura Europske unije i sufinancira ga također Ministarstvo kulture i medija Republike Hrvatske. Čast mi je i zadovoljstvo predstaviti večerašnje gošće razgovora, koji su pristali sudjelovati i uveličati zapravo ovaj razgovor, učiniti ga puno zanimljivijim. A kao središnja gošća večeras s nama je Alicija Kopf, autorica izvrsnog romana o kojem će danas biti riječi. Alicija je rodom iz Žirone, katalonska je autorica, nagrađivana književnica i vizualna umjetnica. Diplomirala je primijenjenu umjetnost i književnost, a prvi roman, Brat od leda, koji je kod nas i preveden, objavila je 2015. godine. U sklopu vlastita umjetničkog projekta s izvrsnim nazivom Arctic Antarctic. S romanom je potom osvojila mnoge nagrade i priznanja, a roman je potom preveden i na nekoliko jezika, uključujući i engleski, s kojim je romanu dato i poznato PEN priznanje za izvrstan roman u prijevodu na engleski jezik. Autoričina poetika u sustavu poetika katalonske književnosti uključuje intenzivno promišljanje koncepta metafore, mogućnosti metafore, promišljanje društvenih odnosa, povijesti i multimodalnosti. Ono što je zanimljivo naglasiti je da je Alicija Kopf zapravo pseudonim, a referent iza toga imena zapravo je Ima Avalos Marquez. Alicija, dobra ti večer i hvala ti što si nam pristala doći. Gràcies a vosaltres per tenir-me aquí, per poder presentar a Croàcia aquesta meravellosa traducció. Hvala što ste me pozvali danas i što ću imati priliku predstaviti moj roman na hrvatskom jeziku. Naravno, bit će nam apsolutno zadovoljstvo. Moja sljedeća gošća dolazi iz domaćeg književnog terena, a riječ je o Lori Tomaš, književnici, prevoditeljici, urednici i književnoj kritičarki. Lora je diplomirana indologinja, a debitirala je u književnom svijetu prošle godine s romanom u najmanju ruku zanimljivog naziva Slani mrak, koji je objavljen baš u našoj Hedinoj nakladi. U tom romanu autorica u gotovo dokumentarističkoj maniri bavi se fragmentima otočkog života, literarizirajući vlastito istraživanje, a pritom vješto, autentično i hrabro podastirući drugačiju prozu u suvremenoj književnoj produkciji. Za rukopise 2019. ako se ne varam, osvojila i VBZ-ovu nagradu za najbolji neobjavljeni roman. U finalima je bio sam. Aha, u finalu, u redu. Tako. To je također veliko priznanje. A uz to sve, Lora je magistrirala i rodne studije u Budimpešti, te je nekoliko godina provela putujući Južnom Azijom, radeći pritom kao freelance novinarka i prevoditeljica. Lora, dobra ti večer, hvala ti što si nam odlučila doći. Hvala što ste me pozvali. Iznimno je zadovoljstvo predstaviti i pozdraviti Anu Hadžić, koja nam se pridružila ovog puta kao predstavnica delegacije vlade Katalonije, a delegacija vlade Katalonije, vrijedi spomenuti ovom prigodom, radi izvrstan posao u zastupanju i promociji katalonske kulture i književnosti na našim prostorima. Ono što treba za Anu spomenuti je da je ona inače i književna urednica, koja je nekoliko godina provela radeći baš u našoj izdavačkoj kući.
kao urednica strane proze i kao voditeljica projekata. A ono što je također zanimljivo naglasiti je da je Ana zapravo dijelom zaslužna zato što je ovaj roman o kojem danas govorimo pronašao svoje mjesto u HENA-inom izdavačkom programu. Naime, upravo je ona prepoznala njegovu vrijednost unutar katalonskog književnog polja, a onda i šire, i omogućila zapravo da dođe do cijelog procesa prevođenja i njegova objavljivanja. Hvala ti, Ana, što si s nama i dobro ti večer. Hvala i tebi, dragi Hrvoje, na pozivu i dobro večer tebi i svima koji prate razgovor. Hvala ti još jednom što si nam došla. Još malo pa ću tebi baš prepustiti riječ, a moram naravno na kraju pozdraviti i osobu koja će zapravo i omogućiti da danas prevaziđemo jezičnu barijeru između katalonskog i hrvatskog jezika. S nama je večeras u funkciji prevoditelja gospodin Zoran Mijočinović, inače odvjetnik i sudski tumač za katalonski, španjolski, engleski i srpski jezik, te počasni konzul države Ekvadora u Hrvatskoj. Zorane, dobro vam večer i hvala vam što ste odlučili odvojiti vrijeme za nas. Dobro večer i bona tarda na katalonskom svima i uvijek mi je drago da ste ovakve pozive. Hvala vam lijepa. Eto, prije nego što zapravo krenemo na razgovor o samome romanu zbog koga jesmo ovdje, ja bih rado dao riječ Ani, koju sam malo prije predstavio, a ona će nam nešto reći o katalonskoj suvremenoj književnosti i njezinoj produkciji, kao i o njezinom prevođenju na hrvatski jezik. Ana, izvoli. Hvala ti još jednom, Hrvoje, i naravno hvala izdavačkoj kući Henakom na pozivu na ovaj razgovor, ali još više i na tome što prevodi i objavljuje ovakve romane i što ne odustaje od prevođenja s manjih jezika, što često zna biti dosta težak i nezahvalan posao. Prije nego što se osvrnem na ovo tvoje pitanje o suvremenoj katalonskoj književnosti, htjela bi možda još malo više razotkriti odnos između mene i ovog romana. Naime, ja dok sam prije par godina još uvijek radila u izdavačkoj kući Henakom kao urednica, boravila sam neko vrijeme u Barceloni na poziv Katalonskog instituta Ramon Llull i tijekom tog boravka došla sam u doticaj sa jednom mladom katalonskom književnicom i vizualnom umjetnicom Alicijom. Iako tada još nisam naravno prilike pročitati njezin roman, sam sinopsis me baš oduševio. I zato mi je iznimno drago da sada iz ove pozicije sudjelovati u ovom razgovoru o romanu i taj neki razvoj događaja mi je u stvari simpatičan. Što se tiče tvog pitanja, drago mi je što mogu reći da prijevodi katalonske suvremene književnosti na hrvatski jezik rastu u stvari iz godine u godinu. Više faktora koji na to utječu. Jedan od zasigurno većih faktora je agilnost hrvatskih izdavača u praćenju suvremene katalonske književnosti. Drugi faktor je agilnost ovog već spomenutog instituta Ramon Llull koji potiče na razne načine i prevođenje i promociju katalonske kulture. Ali sve su to faktori koji u stvari ne bi mogli imati tako dobru sinergiju da u njihovom temelju ne stoji znanje jezika. Bez prevoditelja, to jest bez institucionalnog učenja katalonskog jezika, u Hrvatskoj nemoguće bi bilo govoriti o kvalitetnoj kulturnoj razmjeni. I zato mi je drago da se katalonski jezik uči na sveučilištu u Zadru, a i također da smo od ovog semestra ponovo vratili u suradnji sa našom delegacijom i katalonski na sveučilištu u Ljubljani. Tako da sam sigurna da će te nove generacije mladih ljudi sa znanjem katalonskog jezika u stvari biti u temelju spona ne samo kulturnih, već i ekonomskih između naših dvaju zemalja koje se nadam da ćemo u budućnosti još jačati. Suvremena katalonska književnost je zaista dobro zastupljena na hrvatskom tržištu knjiga i moram priznati da naši prijevodi u dobroj mjeri prate stanje na katalonskoj književnoj sceni.
Sustavno se prevode autori koji u stvari osvajaju vrijednije književne nagrade, poput Premi San Jordi, Premi d'Honor de les Lletres Catalanes ili nagradu katalonskog pena čija je Alicia dobitnica. Tako da su književnici poput recimo Mercero Dorede, Jaumea Cabrea, Rafaela Nadala, Tonija Sale, Jordi Puntija, sada i Alicije Kof postali već prepoznatljiva imena hrvatskim čitateljima. Neki od njih su čak i gostovali u Zagrebu. S druge strane, žao mi je što još uvijek ne mogu reći da postoji neki reciprocitet u prevođenju hrvatskih autora na katalonski jezik. I to je nešto na čemu mi u delegaciji Katalonije planiramo raditi narednih godina u suradnji sa hrvatskim izdavačima i naravno našim ministarstvom kulture. Eto, za sada toliko od mene, ne bih htjela više oduzimati vrijeme autorici. Hvala ti, Ana, na ovom prekrasnom uvidu i na svemu što radite zapravo. A posebno hvala na tome, na trudu i radu da se hrvatski autori zapravo prevedu onda u budućnosti, odnosno da postane veći angažman prevođenja hrvatskih autora i za Katalon. Ja bih rado sada da zapravo pređemo na temu zbog koje smo se ovdje i našli, a to je Brat od leda. Kao što sam rekao, roman Alicije Kopf, debi u romanenskom svijetu Alicije Kopf, u mnogome netipično prozno štivo. Riječ je zapravo, kako je to Lora Tomaš nazvala, romanu kolažu, koji objedinjuje nekoliko modaliteta prezentacije. Uz tipično prozne narativne segmente, roman nudi cijelo mnoštvo različitih tekstova i diskursa, od dnevničkih zapisa, chatroom prepiski, vijesti iz medija, sve do isječaka iz različitih vrsta članaka. Uz to, roman je iznimno privlačan i zanimljiv vizualno, jer pred čitatelje podastire različite vizualne priloge. Fotografije vezane za povijesna polarna istraživanja, screenshotove iz filmova, različite mape ili karte, ali i, ono što je meni osobno bilo i najzanimljivije, vlastite Alicijine grafike iz serije Antarktik. Riječ je nadalje o autofikcijskom dijelu koji na razini fabule prati mladu profesoricu književnosti na njezinu putu promišljanja i otkrivanja kako vlastite perspektive u društvenom i umjetničkom svijetu, tako i istraživačke perspektive mnogih povijesnih aktera u polarnim istraživanjima. Može još malo kraće. Iako je fragmentaran u svakom pogledu, pristup Alicije Kopf nudi zaokružen i fascinantan književni svijet u kojem je od iznimne važnosti za sve čitatelje, a i recipijente, otkrivanje procesa njegova nastanka. Roman je za nas preveo Nikola Vuletić, prevoditelj s katalonskog, inače i profesor na sveučilištu u Zadru, koji nažalost danas nije ovdje s nama. Ali svakako treba naglasiti iznimnu kvalitetu ovoga prijevoda i golem trud i promišljanje koje je prevoditelj uložio u ovaj tekst, kako bismo zaista dobili Brata od leda kakav je izvorno i zamišljen.
Prije nego što prepustim riječ Lori Tomaš, koja je sigurno pripremila odlična pitanja za našu autoricu, postavio bih zapravo i Aliciji jedno pitanje. Tvoj je rad duboko utemeljen u istraživanju, kako onom tekstualnom, tako i fizičkom, koje pretpostavlja mnoga kretanja. Ono što me zanima, budući da je pandemija COVID-19 zaista promijenila sve, a u najvećoj mjeri zapravo ograničila upravo taj segment kretanja, kako je to s pandemijom, koja je zapravo obuzela cijeli svijet, utjecalo na tebe i profesionalno, a onda i privatno? Sí, doncs com en tothom m'ha plegat a l'interior de casa. Utjecalo na mene i na unutrašnjost kuće. Treballar des d'una perspectiva en la que he hagut de plantejar-me la idea I radilo se sve com una cosa molt més domèstica. o perspektivi da istražim svoj rad na nekakav kućni način. Vjerujem da sam ujedno naučila jako puno stvari ovih godinu dana. S druge strane, kad pisci se bavim promocijom, počinjemo gubiti vrijeme potrebno za koncentraciju. S druge strane, činjenica da nismo mogli putovati na nas književnike utječe na jedan pozitivan način, jer nema putovanja koji nam prekidaju misli, koje prekidaju svakodnevnicu i mogla sam se duže vrijeme na taj način fokusirati upravo na moj rad. Persones afectades de manera greu per la Covid. En cas de que hagués hagut de cuidar familiars, això hagués estat molt diferent. Da, sí. S druge strane, imala sam veliku sreću da niko u obitelji nije bio afektiran sa koronavirusom, tako da se nisam moralo nikom brinuti, niti sam imala taj dio osobnog opterećenja koji bi mi odnio misli sa samog posla, jer svakodnevno. Hvala Alicija na uvidu koji si nam ponudila i zapravo želim reći da mi je jako drago da nitko od tvojih bližnjih nije se razbolio od ove grozne bolesti koja nas je sve okružila. A tvoje mišljenje o tome, odnosno tvoje iskustvo toga da si mogla zapravo više raditi u ovim vremenima mi je izrazito zanimljiva. U posljednjoj promociji, odnosno u posljednjem razgovoru o knjizi koju smo vodili s autorom iz Austrije, kazao je da nije imao puno prilika, da mu se to ni na koji način nije pozitivno zapravo manifestiralo na njegov rad. Stoga mi je ovo pitanje izrazito zanimljivo. Sí, això no vol dir que tenir més temps faci que la qualitat de l'obra, d'allò que escrivim sigui millor. Per tant, he tingut molt de temps de concentració, encara no puc valorar la qualitat de l'obra, el que sí puc dir és que hi ha hagut producció
i no tota literària. En el meu cas tenia 2 exposicions a nivell internacional i em van donar una beca per fer un film curt. Per tant, durant aquest temps majoritàriament m'he estat dedicant a la producció d'un film, no tant a activitat literària. Da, dakle, činjenica da sam imala više vremena ne znači da sam ga mogla pravilno iskoristiti za književnost, jer naravno na osobnoj razini lockdown je utjecao na sve nas. Između ostaloga, za vrijeme dok smo bili zatvoreni imala sam 2 izložbe, a također sam dobila i stipendiju za jedan kratak film koji sam napravila. Aha, dakle, izvrsno, zapravo vrlo plodonosno razdoblje na neki način, što je, jako mi je drago to čuti. Lora, budući da i ti kao... Lora, budući da si i sama autorica i da s Alicijom Kop dijeliš tu određenu crtu, poglavito što se tiče tog istraživačkog temelja za književni rad, tvoj je roman nastao na temelju 3-godišnjeg istraživanja hrvatskog otočja i mnogih bilježaka koje si za to vrijeme prikupila. Pa također isto pitanje, kako je to ograničavanje kretanja utjecalo na tvoj rad i na ono što si planirala, odnosno je li ti pandemija donijela, nadam se, nešto pozitivno? Može? Da, s obzirom da trenutno dovršavam 2. knjigu, tako da bojim se da mi se život, a da nije pandemija, i ovakav kakav je sada, ne bi puno razlikovao. I dalje bi razmještala zareze u svojoj kuhinji većinu vremena. S tim da je ovo otvaranje terasa po gradu i to je donijelo neku novu dimenziju i vrlo očekivano. Nešto što smo željno očekivali svi. S druge strane je dalo zapravo i neku perspektivu na moje istraživanje za Slani mrak, jer tek sad shvaćam da je ono završeno zapravo u zadnji tren, recimo u zadnji tren, jer da mi sad to padne na pamet da idem po zabačenim otocima i tražim audijenciju kod starih i bolesnih ljudi na mjestima gdje doktorica dođe mjesec dana jednom u poderanim trapericama, kako kažu, i svećenik jednom tjedno i tako dalje. Mislim da mi to ne bi prošlo baš kao sinopsis projekta za neki književni rad. Tako da sam shvatila kako je završen u zadnji tren i zahvalna sam s jedne strane, a s druge strane zaista to stavlja stvari u perspektivu, koliko ne znamo, mislim, kad nešto radimo, hoćemo li uopće moći nastaviti s tim i dalje i u kojem obliku. S obzirom da mi je 2. knjiga trenutno se više bavi na akademskom istraživanju, to sasvim dobro funkcionira sa stanom i sa internetom i sa ovakvim uvjetima koji jesu, tako da sam ja za sad ok.
Možemo dalje. Drago mi je, Lora, da si ok. Posebno mi je drago da si dobro, čilo i zdravo, a jako se veselim novoj knjizi koju pišeš i koju dovršavaš. Vjerujem da će to biti zaista užitak čitati. A ovo što si rekla za zadnji čas za dovršavanje knjige, da, zaista, stvarno kad čovjek, zapravo ljudi, čitatelji na to ni ne pomisle, da je prošlo još neko vrijeme, tebi zapravo projekt ne bi bio gotov. Tako da mi je drago da je to također izašlo na vrijeme. Da. Možemo dalje. Lora, prepuštam ti podi za tvoja pitanja za Aliciju i eto. Evo, s obzirom da sam već imala prilike razgovarati s Alicijom, ovo je svojevrsni nastavak, neka ćemo pitanja možda malo i ponoviti s nekim drugim zaokretom na kraju, ali htjela bi se nastaviti na ono što je zapravo Hrvoje govorio o tome kako je građen vaš roman, Alicija, znači od raznih diskursa. Ima tamo, citirate dijela o polarnim istraživanjima, ali i Wikipediju i Facebook unose, razne internetske stranice, ima tu arhivskih fotografija polarnih istraživanja, reference na filmove o njima i tako dalje, pa me zanima na koji način ste zapravo iskomponirali sve te raznorodne izvore i da li ste s time nešto htjeli reći o tom bučnom medijskom pejzažu koji nas konstantno okružuje sad i koji zapravo briše granice između visokokulturnog i niskokulturnog ili srednjekulturnog, kako god to hoćemo nazvati, ili nečeg što je legitimno citirati ili je manje legitimno citirati pod navodnicima. Znači, otkud takav miks izvora i diskursa u vašem romanu? Bé, la novel·la Germà de Gel és de fet el punt d'encontre de 3 mètodes d'investigació. El primer és acadèmic i es basa en una recerca dels imaginaris de l'exploració en els pols com a metàfora de la pàgina en blanc. Faig una pausa i et deixo... Sí, dakle, roman je nastao na temelju 3 različite metode istraživanja. Jedna metoda je akademska, a to je bila istraživanje Sjevernog pola. Després hi ha un segon eix d'investigació, que és la investigació personal en el propi passat, donat que la protagonista o aquesta veu autoficcional el que fa en un moment donat és interessar-se ja no només per l'obsessió per la imatge del gel i els exploradors, sinó per la seva pròpia obsessió amb aquest gel i, per tant, comença a indagar en el propi passat i quin és el gel que hi pot haver a dins d'ella mateixa. Aquest seria el segon moment investigatiu.
Druga, dakle, metoda istraživanja je osobna, odnosno ispitivanje vlastite prošlosti i autofiksacija na vlastita fiksacija na led, na činjenicu leda i radi se o vlastitoj obsesiji s ledom preko koje istražuje sama sebe i pita se što ima od leda u njoj samoj. I després el tercer element és la mateixa pregunta pels medis de representació i pel propi paper en el món de l'art, no? I aquí és on es qüestionen tots els medis de representació i, per tant, si ja hem jugat amb el registre acadèmic que està dins el llibre, no?, i assagístic, i hem jugat amb els diàlegs amb un psicoanalista, per exemple, també afegeixo totes aquestes altres maneres i registres de llenguatge que tenen a veure tant amb la comunicació científica com amb la comunicació emocional que podem tenir a través de tenir relacions per WhatsApp, no? Dakle, i treća metoda je upravo ispitivanje funkcije komunikacije umjetnosti. Dakle, ne samo putem službenih navoda, službenih citata, kao što ste pitali, već također i raznih neslužbenih oblika komunikacije koje sam željela uklopiti u svoje djelo. Per tant, el que a mi m'agrada d'alguna manera és trenar aquests diversos registres i crear una espècie de caixa de veus, no? Per mi un llibre és una caixa de veus que té la propietat d'anar molt més en fons que qualsevol altre medi artístic. Dakle, željela sam skupiti sva ta 3 izvora u jednu cjelinu, izbaciti svakog njih pojedinačno i, kako kaže Alicija, stavili kao jednu kutiju s jednim jedinstvenim glasom sva ta 3 izvora. Dakle, da, to što ste rekli zadnje, kako ste zapravo objedinili sve sa jednim glasom, to mi se nekako čini dosta bitno. Nedavno sam slušala irskog kritičara i pisca Colma Toibina koji je rekao nešto jako slično. Rekao je da je zapravo roman na okupu drži glas i ritam, ali koji se može varirati cijelo vrijeme. Dok sam roman može biti izgrađen od raznih vrsta diskursa i uvijek je bio, od samih početaka je bio hibridan, sastojao se prije kombinirao je propovjed, odnosno vukao iz tih formi propovjedi, ispovjedi, poezije. Hrpa pisaca, spomenimo samo Ruse, dosta su koristili digresije u svojim romanima, 100 strana bi otišli na neku sasvim drugu temu. Da stanemo ovdje. Možete vi do kraja ako je to pitanje. Ok. Znači, ono što mi je tu zanimljivo kod romana je što je zapravo to cijelo vrijeme sporna forma, cijelo vrijeme se spori oko toga šta bi bio taj neki idealni i pravi roman i što nije pravi roman ili je pokušaj romana. Tako da je to s jedne strane i zapravo snaga tog žanra i nekakva možda manjkavost. Kako vi gledate na to? Koje su mogućnosti romana za vas? Koji su mu možda nedostaci i kako vi zapravo navigirate tu formu koja se uvijek dovodi u pitanje? Mm-hmm.
Molt bona pregunta. Jako dobro pitanje. L'autor avui en dia de fundar la seva idea del que és una novel·la. Dit això, per mi una novel·la, el poder que té la novel·la, és el de retratar un moviment intern, un canvi de perspectiva en un o més personatges. Dakle, Això seria el primer, no sé si li vols... Dakle, ono što bi trebala biti novela je kao jedna opis onoga što se dešava kod nas iznutra, kao jedna introspekcija onoga našeg duševnog života. El que jo intento que retrati o que expressi una novel·la, per mi, és un esdeveniment intern, no? Dakle, želim da novela... Un moviment intern, un descobriment, que no té per què ser, òbviament, geogràfic, sinó que pot ser un moment d'il·luminació. Dakle, mislim da novela u svakom slučaju treba izraziti unutrašnji život autora i da prenese zapravo svoj duševni život, svoje misli na svoje djelo. Està clar per això que la novel·la pot ser qualsevol cosa i la màgia que té és que ens permeti ser altres, no? Jasno je da novela može... La meva intenció quan escric no és tant convertir-me en altres personatges, sinó d'alguna manera desenmascarar-me a mi mateixa. Jasno je da novela može biti puno stvari, ali ja kad pišem uglavnom ne namjeravam prikazati onim dijelima druge osobe, već razotkriti sebe samu. Sí, aquesta és una concepció molt personal de la novel·la i per això adopto la meva prosa està escrita sota el concepte d'autoficció, seguint la tradició de Vilamatas a Espanya, però hi ha altres tradicions com la francesa i una de les meves autores de referència és Annie Ernaux, que diu que fa un treball sociològic sobre ella mateixa. Dakle, to je ono što ja mislim o romanu općenito i na način na koji bi on trebao funkcionirati i nisam ja jedina koja tako radim jer sam i našla uporište u nekim drugim španjolskim autorima kao što je Vilamatas, a također i u francuskoj autorici Annie Ernaux. Dit això, la idea de treball sobre el jo o el desemmascarament es pot fer a través de molts mecanismes. Un d'ells és la introspecció novel·lística, però també pot existir el treball a través de l'exterior, que és el que combina Germà de Gel. Germà de Gel agafa una metàfora externa i, per tant, explica vides d'exploradors per parlar d'allò interior. Per tant, quan estem parlant d'aquest procés de desemmascarament, es pot fer a través del jo o a través dels altres, a través de les històries que triem o les metàfores que fem servir per vehicular aquest procés de descobriment. Sam rad na otkrivanju može se provesti na više načina, jer jedno je unutrašnja introspekcija, dakle preko sebe same, objašnjavam koncepte i unosim ih roman, a na drugi način može biti putem drugih osoba, kao što sam napravio u svojem dijelu, putem vanjskih istraživača, putem polarnih istraživača koje sam zapravo unijela u roman i na taj način kombinirala i vlastitu introspekciju i vanjske osobe. Da, htjela sam još zapravo pitati o tom kombiniranju akademskog istraživanja, pa čak ponekad i akademskog jezika, znači sa nekakvom autofikcijom ili sa memoarom, sa poezijom općenito, sa drugim žanrovima. Nekad mi se čini da je ta granica između akademskog diskursa i humanističkih znanosti, ako uzmemo sad samo njih za primjer,
i nekakve čiste književnosti pod navodnicima, da zna biti dosta stroga. Znam da je to neka praksa u Sjevernoj Americi, zapravo da dosta koriste, miješaju taj akademski diskurs i recimo neki čisto beletristički. Maggie Nelson to sjajno radi u Argonautima, gdje kombinira memoare i queer teoriju, ali se dosta referira i na modernu umjetnost i to mi je sjajno, to i vi radite isto. Što dobivate s tim, recimo, akademskim okvirom na nekakvo iskustvo osobno protagonistice koje može biti, se činiti ovako na prvi pogled dosta udaljeno od tema koje taj akademski diskurs donosi. Stvari tu i u različitosti jezika koji se onda treba prilagoditi da se dobro spoji, da taj spoj dobro izgleda. Eto, možemo tu stati za početak. L'ora diu che li agrada combinare la investigazione artistica i l'accademica, no? Zoran, nama govorite. Što? Vale. Mhm. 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 Bé, jo crec que per fer una combinació de gèneres primer has de conèixer bé els límits del gènere. Per tant, depèn una mica d'allà on vulguis arribar, no? I diguem que el sentit al final és poder arribar amb el que et dona les eines d'un gènere allà on l'altre gènere no et permet arribar. No? Sí. En el meu cas, per exemple, a mi m'interessa moltíssim la teoria, m'interessa molt la filosofia, m'interessa molt la poesia i de fet llegeixo novel·la, però m'interessa la novel·la quan hi ha una quantitat important de pensament. No llegeixo novel·la d'una manera lúdica, diguem-ne, no? Llegeixo a Maggie Nelson, per exemple, però per precisament aquesta combinació tan brillant de sensibilitat i pensament que ens ofereix, vinculada a una biografia i a una perspectiva situada. Això és el que la novel·la híbrida ens pot donar i no ens poden donar altres formats. El format acadèmic normalment rebutja allò més íntim, la poesia no té l'extensió, la profunditat, té la profunditat però no l'extensió de la novel·la, i l'assaig acadèmic està molt constrenyit. Per tant, en el meu cas intento agafar allò que m'interessa de cada un dels gèneres. Dakle, da bi se mogli miješati žanrovi, prvo ih treba jako dobro poznavati. To je na prvom mjestu, zatim nakon toga svatko treba odlučiti u kojem pravcu želi ići kad se radi o miješanju žanrova. Ja sam čitala i puno i filozofiju i teoriju i mislim da sam izgradila dobar način na koji miješati te žanrove, a inače kad se bavim literaturom i kad čitam djela drugih autora, ne čitam romane radi zabave, čitam
da shvatim njihov pravi unutarnji duševni život. Inače, sama akademska forma često puta odbacuje intimne teme, intimni način izražavanja u knjigama. Akademska poezija nema dovoljno dubine, isto tako. Tako da miješanjem žanra mislim da se može postići upravo to, da se ide u dubinu teme i onoliko koliko svaki autor odluči. Slažem se, da, akademski jezik često ako smo u humanističkoj domeni, dosta akademskih radova zvuči poprilično kao poezija, ovisi u kojem ste polju studija. Evo, prelazimo na nešto drugo sad. Protagonistica vašeg romana ima brata koji je osoba s autističnog spektra i on je zapravo taj brat od leda iz naslova, iako je taj naslov toliko metaforički širok da se može možda prenijeti i na te polane istraživače i na svašta nešto. Kako ste se nosili s izazovima reprezentacije osoba s autističkog spektra i koliko je ona uopće moguća? Molim samo ponoviti zadnju rečenicu, malo veza mi je malo pukla. Znači, kako ste se nosili sa izazovima reprezentacije osoba sa autističnog spektra i koliko je ta reprezentacija moguća i dokud? Sí, és un tema precisament important a la novel·la. Tracta no tant l'autisme en si com la repercussió de tenir en un personatge femení, que és la germana, de que hi hagi aquest germà amb autisme. Per tant, no és el tema central, però és un tema que estructura la identitat de la protagonista. Sí. Dakle, sam autizam nije... Primera part de la resposta, Vale. Vale, segueixo? Sí? Vale. Dakle, glavna tema dijela nije taj autizam, niti je brat glavne protagonistice koja ima taj autizam, već je sama glavna protagonista romana je osoba koja nema taj nedostatak i autizam utječe na nju samu i na njen cijeli život. Sí, llavors, dit això, precisament la raó o una de les raons que van impulsar l'escriptura de la novel·la és la necessitat de representar aquest fenomen d'una manera que per mi fos satisfactòria, en tant que jo no havia trobat una representació satisfactòria d'aquest tipus de neurodivergència ni en la literatura ni en el cinema. I amb això et puc donar exemples concrets de llibres sobre persones autistes
com l'incident del gos a mitjanit de Mark Haddon, o hi ha Rayman o hi ha Forrest Gump, que són persones amb espectres Asperger o autistes, i que tot i així fan sempre tot el que es proposen i fan grans proeses, quan en realitat jo no veia aquestes possibilitats en l'entorn tant del meu germà com dels seus companys que tenen la mateixa karakteristika. Dakle, ja sam željela predstaviti autizam onakav kakav je, jer kad pogledate, i nisam zapravo pronašla u dijelima autizma, jer kad pogledate recimo poznata dijela kao što su Marka Halona ili filmovi Kišni čovjek ili Forrest Gump, izgleda kao da osobe koje autizam mogu apsolutno sve, a zapravo u konkretnom slučaju je Aspergerov sindrom. Međutim, situacija u stvarnosti je puno drugačija i želja sam upravo prenijeti tu sliku u svoje djelo. Razumijem, da. Sad ćemo se malo okrenuti na neku drugu temu. Znači, Alicia Kopp zapravo je vaš pseudonim, ali rekla bih heteronim. I tu nas uvijek nas osjeti na lisabonskog kultnog knjigovođu, pa onda i pisca Fernanda Pessoa, kojih je imao zaista mnogo i kreirao je mnogo umjetničkih persona i koje opuse i pisane sasvim nekim drugim glasom, sa sasvim nekim drugim preokupacijama. Zanima me, pogotovo danas u toj kulturi psihoterapijskoj, ali i šire kulturi izričaja, taj pojam se zaista svuda pojavljuje, a ponekad i nekritički, dosta je zaglušena ta javna sfera tim pojmom. Kako zapravo on interferira ili u kakvom je kontrastu ili srodstvu s tim s tom praksom uzimanja pseudonima ili heteronima i kreiranju različitih persona za umjetničko stvaralaštvo? Clar, aquí hi ha dues preguntes, Imamo dva pitanja. La de l'heterònim i l'altra és la de la cultura de l'autenticitat. Sí. Contestaré primer a la primera. Jo crec que el nom que tenim és un nom heretat, és una herència, i que tots hauríem, igual que la nostra identificació amb el gènere sexual. Llavors, pot haver-hi una identificació amb el nom o no, o pot haver-hi una relació ambigua, com és el meu cas. Llavors, a mi treballar amb un nom artístic em permet tenir o haver triat la identitat artística que jo vull tenir, i això no vol dir que hi hagi com que amagui la meva identitat real, que això seria si fos un pseudònim. Jo no uso pseudònim perquè no amago la meva identitat real, però sí que crec que tot allò que faig ha d'estar sota la signatura d'un nom que és el que jo he triat i representa l'estètica i la poètica de qui jo vull ser escrivint, fins que això sigui necessari. Potser hi ha un dia en què escriuré sota el nom Immávalos perquè creuré que és important o que em representa més, però hi va haver un moment, ja molt a l'inici de la meva carrera artística, que vaig decidir que volia separar la meva identitat artística de la meva identitat heretada.
Dakle, pitanje se odnosi na heteronim, je li? Naše ime imena i prezimena smo naslijedili, jel, kao i našu rodnu spolnu identifikaciju. Prema našem imenu možemo imati jedan potpuno pozitivan odnos, postoji naravno i negativnih odnosa, ali postoji i odnosa koji su potpuno indiferentni u vezi imena i prezimena. Jel? Heteronim konkretno meni daje mogućnost da budem ono što jesam. Jer na početku svoje karijere, kad sam razmišljao o tome da pišem pod imenom, pravim imenom Ima Valos ili Alicija Kof, jednostavno sam odlučila uzeti taj heteronim Alicija Kof koji mi omogućuje da zapravo stvorim onaj imidž koji želim, neovisno o mom imenu i prezimenu. La segona part, falta de la pregunta, que és la cultura de l'autenticitat i la psicoteràpia, que trobo molt interessant d'abordar aquí, perquè, com ha dit bé la Laura, és una cultura de l'autenticitat, és una creació, no? I per tant, a mi em sembla bé explorar-la sempre i quan som conscients de que és una construcció en tant que cultura, no? Per tant, no hi ha una veritat darrere d'això, sinó que hi ha una sèrie de corrents d'autoconeixement que em semblen molt interessants d'abordar i que la psicoteràpia s'ha convertit per fi en una manera d'adreçar l'educació emocional, cosa que no existia fins ara. Fins ara s'havia entès la psicoteràpia com a tractament d'una patologia psiquiàtrica i cada vegada més en les persones, sobretot de la nostra generació inferior, s'entén com un mètode d'autoconeixement i d'educació emocional que no hem rebut, malauradament, a les escoles. Per tant, trobo molt positiu que es parli d'això en qualsevol dels medis possibles. Dakle, kultura autentičnosti, Lora, koju ste spomenuli, i psihoterapija su jako interesantni. Dakle, ta kultura autentičnosti me zaista zanima i želim ju istraživati, ali to je u suštini konstrukcija. Kad govorimo konkretno o psihoterapiji, sama psihoterapija konačno započela rješavati probleme u stvarnom svijetu, jer do nedavno je psihoterapija isključivo bila fokusirana na rješavanje psihijatrijskih poremećaja, a ne nekakve loše adaptacije u društvu, nedostataka u našem odgoju ili u školi s kojima smo se susretali tokom života. Hvala. Eto, sad ste zapravo teme autentičnosti i recimo autentičnosti emocija i tako dalje. Možemo krenuti na ovu drugu. Čitala sam i Eni Dillard se nešto malo bavila istopolovnim istraživanjima i zapravo je u jednoj svojoj knjizi eseja je napomenula onako malo ironično kako su zapravo ti prvi istraživači od Pirija pa slično, kaže, nisu bili odabrani toliko zbog svoje hrabrosti, mišića i čega već ne, nego zbog hladnoće svoje proze, zato su ih poslali na polove. Naravno zeza se, ali spomenula je taj zapravo stil njihovih dnevnika, pisama, unosa čak pred smrt usred nekakvih apsolutno ekstremnih uvjeta. Vaš roman je isto, mislim, izgrađen je na prilično nesentimentalnim rečenicama koje recimo da graniče i s nekom hladnoćom u nekim momentima, ali s druge strane je fascinantno to da uspiju prenijeti taj emotivni sadržaj i zapravo iza toga stoji velika emocija. Kako ste to uspjeli postići i na koji način pristupate čisto onako zanatski sklapanju rečenica? Postoji li nešto što bi se moglo zvati poetikom leda u vašem romanu?
možemo drugi dio pitanja. Jednostavno je predugačko, ne mogu se odjeti. Koji je drugi dio? Dakle, nakon što smo završili sa istraživačima. Da, neću reći da je slično sa istraživačima, to je sad opet nešto sasvim drugo, ali vaš roman je izgrađen na nekoj nesentimentalnoj prozi, koja može graničiti sa hladnoćom na nekim mjestima, ali s druge strane je opet jako poprilično adekvatna da prenese cijeli taj emotivni sadržaj iza toga, čak paradoksalno možda više nego da odlazi u nekakvu floralnu sentimentalnost i slično. Na koji način se pristupate konstrukciji svojih rečenica i postoji li nešto što bi se moglo nazvati poetikom leda u vašem romanu? Bueno, és molt interessant això que apunta la Lore en relació a la... Zanimljivo pitanje od Lore. ...dels exploradors, que ve de també una cultura epistolar victoriana, no? que fa que molts del que hem heretat d'aquests documents tingui aquest dramatisme precisament per la contenció, no? Cosa que avui, si es miressin els documents que resten, que són digitals, no? de les aventures, segurament trobaríem 2 o 3 WhatsApps mal escrits i fragmentaris i més aviat en un estil contrari. No? Això crida l'atenció. Això seria la primera part de la resposta. Da, vrlo je zanimljiva ova Lorina tvrdnja o polarnim istraživačima, dakle kao osobama koje u vrijeme jedno epistolarno viktorijansko vrijeme se isključivo fokusiraju na iznošenje činjenica bez puno emocija, jel? I siguran sam da kad bi pronašli nekakve njihove izgubljene zapise, da bi pronašli kao nešto kao što bi bili presječene WhatsApp poruke na kojima u potpunosti nisu izrekli sve što su mislili u to vrijeme. No, diguem, molt trista de la nostra generació, no? Els últims documents que deixarem, això si pots dir. Da, dakle, jer upravo te prekinute WhatsApp poruke ili Viber poruke, nažalost, je ono što će naša generacija, nažalost, vrlo vjerojatno ostaviti iza sebe, jer to je sudbina naše generacije, živimo u potpuno drugačijem svijetu. Per tant, l'escriptura com a construcció d'identitat era diguem, com ho diria, un dispositiu molt més elaborat, no? A principis del segle XX. Avui en dia ja no es considera l'escriptura com a únic medi de construcció d'aquesta subjectivitat, sinó que estem sempre treballant en medis multimèdia, no? A través d'imatges, a través de plataformes, de missatges fragmentaris. No? En el meu cas, i contestant a la pregunta, jo intento ser sempre precisa, clara, i en relació al sentiment intento que a través de la frase i de l'acció el lector pugui triar si es vol emocionar o no a través de la seva interpretació del que diu la frase, no pel fet de jo obligar-lo a través de la prosa sentimental.
Dakle, na način na koji se prenosila misao, recimo prije jednog stoljeća, početku 20. stoljeća, bila je vrlo elaborirana, bila je vrlo konstruirana. Tim pisanjem se bavili obrazovani ljudi, a i samih medija je bilo vrlo malo, postojala je pisana riječ. Kasnije su došle fotografije, kasnije je došao zvuk, kasnije je došla moderna tehnologija u kojoj smo mogli kreirati, konstruirati svoje misli na način na koji želimo. Ja uvijek nastojim u svojim dijelima biti, odnosno slažem rečenice na način da budu precizne i jasne, a onda nastojim ostaviti samom čitatelju na izbor želi li to shvatiti sa više emocija ili ne. Dakle, da na neki način bude i protagonist u čitanju tog dijela, a ne samo da ga mehanički čita. Super, da. Znači, polarna ta istraživanja u početku su i sada, ali to je bilo izraženije u početcima, su bile, da, geopolitički, strateški poduhvati, naravno, ali nekako osvajanje metafora, njihovo naseljavanje, fizičko zapravo suočavanje sa tim nekim svojim metaforama koje su, po onom što sam čitala, i kod vas i drugdje bile zapravo ta nekakva, ti neki prazni brisani prostori, nekakva vječnost, nešto zaista čisto i iskonsko i djevičanski na neki način. I zapravo su se ti prvi istraživači dosta nepripremljeno tamo pojavljivali. Da stanem tu? Možete završiti rečenicu. Znači, vrlo nepripremljeno pojavljivali na tim prvim brodovima umjesto viška ugljena oni bi donijeli cijelu knjižnicu, orgulje, porculanski set za čaj i ne znam, srebrni pribor za jelo sa ugraviranim njihovim imenima i slično i nosili vrlo elegantne, ali tanke uniforme časničke i tako dalje. Hoću reći zapravo koliko je to naseljavanje metafora, naše približavanje njima fizički, da li je praktično, da li je potpuno opasno i apsurdno ili nešto između i što možemo iz toga nekako uzeti. Aquí de nou hi ha dues preguntes. Opet imamo dva pitanja. Aviam, contestaré el que pugui contestar Odgovorit ću što mogu odgovoriti. no soc una exploradora polar. Jer nisam istraživač polarna. Bueno, jo només he estudiat una part de tota la història de l'exploració polar, que és l'edat heroica de l'exploració polar, que és aquella en la que els exploradors anaven amb els propis medis físics als pols. És a dir, no hi havia automoció, no hi havia ajuda mecànica, a part de gossos o cavalls. Dit això, en aquell moment anar als pols representava un 50% de possibilitats de morir estadísticament i a mi m'interessava precisament d'aquesta recerca el fet de que en aquell moment no hi havia un interès geopolític clar, hi havia interès polític per prestigi o per interessos científics, però no hi havia un benefici, diguem, material
arrel d'aquesta investigació i, per tant, hi havia certs components que creaven un paral·lelisme amb la recerca artística i és per això que em vaig interessar per aquesta primera part. Dakle, ja nisam se fokusirao na onaj fizički dio i na mehaničke i medije koje su istraživači imali s sobom, već isključivo na sam čin istraživanja. Smatram da u vrijeme kad su se provodila ta istraživanja, prvo da kažem da je u ono doba ste imali 50% šanse da ne preživite put, jednostavno su uvjeti bili tako strahoviti, ljudi su bili loše opremljeni, da su šanse za preživljavanje nisu bile velike. Međutim, u isto vrijeme samo istraživanje polova u ono doba nije imala nekakvu političku konotaciju. Konotacija je isključivo bila prestiž, ko će prvi stići ili određene znanstvene konotacije, međutim nije bilo te političkog interesa koji danas postoji oko polova, zahvaljujući napretku znanosti i tehnologije. I željela sam to zapravo prebaciti, to istraživanje sam htjela prikazati na umjetnički način. I la segona part de la pregunta, me la pots recordar, sisplau? Ja, això és una pregunta interessant també, depèn d'allà on vulguis arribar. És a dir, en el meu cas personal va haver-hi un moment en què l'estudi acadèmic, històric de la metàfora del gel no era suficient i per mi havia d'anar a altres accepcions de la paraula gel i d'allò congelat, com són les emocionals, o fins i tot anar, en el meu cas, a Islàndia a veure el gel. Tot depèn d'allà on vulguis arribar. Si ets un historiador i fas un tipus d'historiografia que és la d'ordenar coneixement, potser suficient amb l'acadèmica. En el meu cas em considero una investigadora vital en el sentit que el propòsit dels meus projectes sempre és adreçar una pregunta vital, de maneres artísticament innovadores, però sempre la pregunta de fons és una pregunta que m'interpel·la profundament i vitalment, i per això agafo tots els mitjans al meu abast. Sí, da. Dakle, drugo pitanje, Lorena, dakle, koliko je praktički opasno ili poželjno fizički se približavati vlastitim metaforama. Alicija kaže da to zavisi onoliko koliko svaki od nas želi se približiti. Dakle, kod mene konkretno nije bila dovoljno samo umjetnička metafora leda, već je bilo potrebno i putovati na Island da bi se došlo do definicije o tome što je led i kakav je. Ja osobno sam istraživačica i ja osobno se osjećam istraživačem, uvijek pitanja koje postavljam u svojim dijelima su, smatram, životna pitanja, nisu efemerna pitanja kojima se bespotrebno ne zamaramo, zaista su suštinska životna pitanja koje bi se trebao pitati svaki čovjek. I želim ih na taj način isto približiti u svojim dijelima. Da, i zapravo na tom Islandu onda vi ste na kraju svog projekta i pred kraj romana opisujete odlazak na Island, gdje se zapravo fizički suočavate s tim ledenim područjima, sa konkretno ledom. I tu meni se čini vaša metafora prvotna malo i mijenja jer otkrivate taj led i neki život u njemu. Možete nam samo malo još o tome ispričati? Na koji način se ta metafora promijenila na Islandu i što ste otkrili o ledu, a možda do tad nije bilo toliko jasno?
Sí, va ser molt important anar a Islàndia, que era el lloc on em permetia apropar-me el més possible al cercle polar àrtic amb els meus medis materials del moment. Va ser molt important perquè em va permetre observar glaciars i veure com en un lloc on hi ha molt de gel també hi ha molta vida a sota i moltes cascades, també hi ha molt de desgel, no? I aquestes cascades, si heu anat a Islàndia, haureu vist que són espectaculars, no? És com una quantitat d'energia que es genera per aquell moviment, no? Llavors, és com que el gel conserva la informació durant mil·lennis i alhora permet també s'allibera en un moment o altre, no? I en aquesta alliberació d'allò retingut hi ha molta energia, hi ha molt de fluid, hi ha molta bellesa amb això, no? Que és també el fluir del text, no? I per això jo crec que és un bon final, no? Aquesta descoberta de les cascades islandeses. És molt important, na hrvatskom sam dobro, je molt important, za mene je bilo vrlo važno na samom Islandu približavanje tom arktičkom krugu u okviru mojih, naravno, tehničkih i materijalnih mogućnosti, jer mi je omogućilo promatranje leda u puno svoje ljepoti. Na samom ledu me iznenadilo da ima jako puno života, imaju prekrasni vodopadi koji vas zaista zaprepaste. I izgleda kao da se tokom milenija u tom ledu nagomilava ogromna energija koju sam led čuva i koja se na kraju topljenjem oslobađa. Sve to jako puno, u svemu tome ima jako puno ljepote. Kad se taj led oslobodi, imate stalno, postoji tok te energije na isti način kao što postoji tok energije u samom tekstu. A to je kao neko oslobađanje autorskog glasa, recimo, na kraju, ili je li tako? Sí, exactament. Točno upravo. Sad, ako imamo još vremena, ja bi se malo dotakla... Još za jedno pitanje, malo smo kratki, ali jedno pitanje još može, pa bismo onda prešli na pitanje izpredstavstva. Može. Mislim, mogu preskočiti, nije... Ne, da pače, završi. Znači, u našem zadnjem razgovoru ja sam vas pitala na čemu novom radite i rekli ste da je to neki projekt trenutno izložbi koji će kasnije izrasti u roman, kao što je to bio slučaj sa Bratom od leda koji je iz projekta Arctic Antarctic prerastao u roman, i bavite se temama ljubavi i kako se ona mijenja pod utjecajem tehnologije. Naišla sam na nekoliko sjajnih eseja Elizabeth Gross, australske filozofkinje, baš na tu temu, koja piše o tome kako zapravo tehnologijom pokušavamo transcendirati tijelo i nekako biti dio svega toga, svog tog ljubavnog i seksualnog krajolika bez zapravo opasnosti koje konkretno fizički kontakt ili emotivni neki angažman veći zapravo otvara. I eto, ona isto ne zna što je budućnost toga i kamo se to kreće. Koliko je vaš projekt vezan za nešto tako slično? Koliko možete pričati uopće o tome sad u ovoj fazi?
Uf. Bueno, precisament necessito fer aquest projecte que estic fent, que es diu Speculative Intimacy, per saber què penso, perquè de moment no és tant que ho pensi com que d'alguna manera m'afecta o ens afecta a tots, no? Això seria la primera part de la resposta. Sí. Dakle, ono što sad proživljavam je ono što se može nazvati spekulativ intimacy, jel? U kojoj Sí, primerament que estic fent un projecte artístic i dins d'això hi ha inclòs el film que estic fent i tot això és en un paraigües que es diu Speculative Intimacy, no? I tot això és el context de pensament en el que jo mateixa intento respondre la pregunta que em fa la Lora. O sigui que per mi la resposta no és una i no és clara, sinó que estic intentant saber com puc donar resposta a una cosa que de moment més aviat m'atravessa i m'afecta més que no pas sigui una opinió distanciada que jo tingui. Da, dakle, kao što kaže u vezi prvog pitanja Lorinog, pokušavam putem određenog projekta, kao što je snimanje jednog filma, složiti jedan projekt koji bi se zvao Speculative Intimacy, kao što sam rekao ranije, i koji služi da izrazim svoje misli u vezi ove današnje teme koje se dešava u cijelom svijetu. Dakle, na koji način da izrazim svoje duševno stanje, svoj način razmišljanja u vezi što se danas događa oko pandemije konkretno. Dit això, i responent a la Lora, tinc algunes pensadores de referència, com per exemple la Eva Ilús, no? Ha sigut per mi una referència del projecte, però també d'altres pensadores importants com Silvia Federici o, per exemple, també... M'interessa molt el que diu sobre aquest tema Slavoj Žižek. Hi ha com unes entrevistes molt conegudes a Big Think, que és com l'amor com a event, i parla de la idea de falling in love en relació a la tecnologia, no? I ell parla de l'amor com un esdeveniment i quan hi entra la tecnologia d'alguna manera elimines el component accidental del falling in love, no? De cop ja no és accidental, sinó que hi ha una tecnologia que com les celestines d'abans t'uneix a una persona d'una manera calculada, no? Això és la segona part de la resposta. Jo crec que hi ha 3 parts. Dakle, u svojim radovima također se osvrćem na neke autorice kao što je Eva Ilús, kao što je Silvia Federici, ali također i na našeg lokalnog autora iz Slovenije Slavoja Žižeka, koji govori općenito o temi zaljubljivanja, je li fall in love, uz tehnologiju, na način da kad imate tehnologiju prilikom zaljubljivanja, eliminira se slučajno zaljubljivanja, izgleda kao da je sve navođeno u tom pravcu. Da, eliminira se falling. Da. We all want to fall in love without the falling. Neko mi ga je citirao neki dan, Žižeka, valjda je to njegov citat. Jako dobro zvuči. Dobro, evo, tu sam ja. Ima Alicija još nešto. Aha.
part of the answer. Com afecta això la qüestió de la... Ha dit una paraula molt important, la Laura, que és responsabilitat. Jo crec que l'entorn digital facilita l'accés a moltes persones i coses, però s'elimina el concepte de responsabilitat afectiva, perquè d'alguna manera no hi ha encara un llibre blanc de bones conductes que sí que hi havia en l'entorn de les parelles tradicionals. En els pobles tothom sabia que si algú trencava la seva promesa hi hauria unes conseqüències per la persona que la trencava. Actualment estem en el mercat lliure neoliberal en aquests contextos digitals. Jo tinc la sensació que això és free market, neoliberal competency, i no hi ha encara unes regulacions per protegir els actors menys privilegiats d'aquest entorn, que solen ser les dones. No sempre, però depenent de si volen o no volen compromís, si volen o no tenir fills, això els va situant en entorns on elles han de saber negociar millor els seus efectes, que és una cosa totalment contradictòria, i és el que acusa la sociòloga Eva Illús. Dakle, i treći dio Lorinog pitanja, dakle ono što centralno pitanje kod tih digitalnih tehnologija i kod stvaranja veza i ljubav je zapravo odgovornost. Sama digitalna tehnologija omogućuje svima da se pojavljuju, omogućuje osobama, omogućuje stvarima, omogućuje nekim drugim artefaktima, ali se eliminira odgovornost. Izgleda kao da je pristup digitalnim tehnologijama eliminira ono što je postalo nekad u tradicionalnom društvima. Dok ste živjeli u malom mjestu ili selu, znalo se točno koje su bile socijalne konvencije i koje su posljedice kad se prekrši. Danas toga više nema i izgleda kao da je taj ljubav u tom digitalnom svijetu u stvari predstavlja jedno slobodno neoliberalno tržište gdje svako može napraviti što god želi. Međutim, nema, kako kaže Alicija, bijele knjige u kojoj bi se ustanovila pravila odgovornosti i kako se ponašati i kako zaštititi oni koji su osjetljiviji u takvoj komunikaciji, naročito žene, ne uvijek kaže, ali naročito žene koje često puta ulaze u takve odnose i veze s emocijama. Da, hvala. Hvala, super. Eto, ja sam gotova sa svojim pitanjima, tako da... Hvala ti, Lora. Nažalost, malo smo kratki s vremenom, ali ova pitanja su zaista bila vrlo zanimljiva. Odgovori također. Doznali smo zaista mnogo o cijelom procesu iza stvaranja Brata od leda, što mi je jako drago bilo čuti. Posebno mi je zanimljiva i ova posljednja priča o budućem projektu koji će iznjedriti i novo pisanje, odnosno novi tekst kojim se zaista već sada možemo veseliti. Možete, Hrvoje, samo kraj ovih par rečenica, malo sam izgubio zvuk. Posebno mi je drago da smo imali prilike čuti malo više i o posljednjem projektu Alicijinom, koji će završiti, ako sam dobro ja razumio, i novim književnim tekstom u kojem ćemo moći u budućnosti uživati. Gracias. Ja bih sada prešao, ako se slažete, stigla su nam, pročitat ću vam 3 pitanja iz publike koja su postavili naši čitatelji, došli su nam u inbox, pa bih ja volio da i na njih odgovorite, da i čitatelje direktno uključimo. Još samo da kažem da je recepcija romana prošla kod nas iznimno dobro i da su čitatelji vrlo zadovoljni romanom
i zaista dobivamo samo pozitivne odgovore na roman. Može? Može. Prvo pitanje. Da polarni svijet do danas, da polarni krajevi zemlje do danas nisu istraženi, biste li se vi upustili u takav oblik istraživanja svijeta? Biste li otputovali u ledeno nepoznato? Zanima čitatelja. No em considero una exploradora geogràfica, em considero una exploradora d'idees i de llenguatges més que de geografies, tot i que tinc un component molt físic, que és que m'agrada conèixer coses noves, no tinc la passió pel risc físic, diguem, que sí que tenien els exploradors. Sí. Dakle, ja nisam istraživač u geografskom smislu, iako volim putovati i preuzimam određen dio rizika prilikom putovanja, ja sam zapravo istraživač ideja i misli. To je moj temelj kao osobe. Hvala lijepa, mislim da će se čitatelju svidjeti. A drugo pitanje je došlo usporedbe zapravo dvaju umjetnosti u kojima stvarate. Pa čitateljicu jednu zanima, jeste li općenito produktivniji u vizualnoj umjetnosti ili u pisanju? Clar, el concepte d'èxit és molt extern, però sí que puc parlar de satisfacció en algunes coses, no? Jo crec que tenen funcions diferents en la meva obra. Per mi el treball amb imatges és molt intuïtiu, molt investigatiu, i el de l'escriptura és més com una arqueologia, no? On també hi ha joc, no? Però és un altre tipus de treball en el qual la mediació amb els medis i els materials no és tan alta, és més una mediació amb el llenguatge. Per tant, tenen funcions totalment complementàries. Alicija kaže da su to zapravo dvije vrlo različite stvari i teško mi je to pojasniti u kojoj se bolje izražavam, zato što su alati kojim se izražavam u ova dva segmenta potpuno različiti. S jedne strane, vizualno izražavanje je vrlo imaginarno, dok s druge strane pisanje je kao arheologija, dakle, alat kod samog pisanja je puno reduciraniji nego što je to kod vizualne umjetnosti, zapravo upotrebljate samu snagu riječi. Hvala lijepa, tako. Ja bih se složio s time. Mislim da nekako ljudi, percepcija čitatelja i percepcija čovjeka kod umjetnika i načina na koji oni stvaraju je često, oni odvajaju to, odnosno shvaćaju dosta kao vrlo odvojene kategorije. Drago mi je da ste podijelili vaše osobno iskustvo s nama. I treće pitanje je vrlo u redu. Može? I treće pitanje je vrlo
možda i nekako najčešće koje primamo od čitatelja općenito kad su strani pisci u pitanju. Što trenutno čitate? Doncs actualment estic llegint prosa i poesia de visionàries. És a dir, estic investigant les dones que durant una època determinada, l'època medieval, per exemple, Hildegard de Bingen o Joana de Brunswick, per exemple, escrivien perquè m'interessa com elles visionaven el futur. No tant que m'interessi el passat de les seves representacions, sinó en quines condicions es dona la qüestió de la visió de futur. De quina edat són aquestes escriptores? Edat mitjana, no? Zoran, aha. Sí. Dakle, ono što sad radim je da čitam neke srednjovjekovne autorice kao što su Hildegard da Bingen, Joana de Brunswick, i ono što me najviše interesira u njenim djelima je njihova percepcija budućnosti. Dakle, ne zanima me prošlost u kojoj se oni nalaze i iz koje pišu, već upravo njihova percepcija kakva će biti budućnost. Jako zanimljiv fenomen za istraživati, moram priznati. Eto, to bi bilo to pitanje naših čitatelja. Ja bih zapravo sada volio kada bi nam Alicija zapravo pročitala jedan ulomak romana na katalonskom jeziku, da naši čitatelji i svi koji su se uključili mogu čuti djelo i na izvornom jeziku. Naravno, bez prevođenja. Bez prevođenja. Una pàgina o un paràgraf, per exemple? Paragraf. Sí, vaig a llegir al principi, d'acord? Pročitat ću početak. Germà de gel en català. Samo nešto, možete li sada prebaciti jezik na engleski? Sí. Vale. Je. D'acord. Mislim da je. Primer van aparèixer icebergs tabulars flotant a la piscina del barri. Per un forat al fons, entre l'enrajolat, hi entraven narvals. Dins l'aigua clorada, jo premia un tros de glaç blanc a la mà i jugava a enfonsar-lo i fer-lo emergir. Un somni. Més endavant, a l'Orsay de París, feia casquets polars als tutus blaus de les ballarines de Degas. Vaig començar a estudiar. Vaig aprendre que àrtic ve de la paraula grega arctos, prop de l'os, i antàrtic d'antarctos, allà on no hi ha ossos, sinó pingüins. Que els pols són llocs on les brúixoles es perden, eixos de revolució amb camps magnètics en desplaçament. Al nord, el punt cardinal per excel·lència, és un punt de referència lleugerament mòbil. Els pols, fins i tot el Sol, el terra, es mou. Els exploradors polars de principis del segle XX eren místics a la recerca del Sant Grial. Joseph Conrad va dir-ne que les seves ambicions eren tan pures com l'aire de les latituds que respiraven. Però aquells exploradors eren gent més semblant a la resta del que ens pensem, perquè, obviant el fet que posaven en perill la seva vida per una missió, segons els seus diaris, també tenien enveges, cometien errors i deien mentides. Hvala vam najljepša na ovome, stvarno je
Zaista je lijepo čuti katalonski književni jezik, zapravo jezik romana napisanog na katalonskom jeziku. Ja bih vam svima zapravo u ovom trenutku zahvalio što ste došli. Mislim da je ovo bilo iznimno kvalitetno i otkrivajuće druženje i zapravo moram reći da sam izrazito uživao kako u pitanjima, tako i u odgovorima. Alicija, zaista ti puno hvala što si nam se pridružila danas, što si našim čitateljima odlučila približiti svijet iza Brata od leda malo više. I hvala ti što si nam zapravo omogućila da ovako nešto izvedemo čak i u ovim uvjetima. Iznimno mi je žao što nismo imali priliku dovesti te u Hrvatsku, odnosno ugostiti te u Hrvatskoj kako je izvorno bio plan, ali eto, nadam se da ćemo nekad u budućnosti imati prilike i to ostvariti. Moltes gràcies a vosaltres. M'hagués encantat venir. Tinc moltíssimes ganes de visitar Croàcia perquè no hi he estat mai i espero que en un futur, qui sap, per la pròxima novel·la potser sigui possible conèixer-vos en persona. Hvala puno što ste me pozvali. Meni je jako žao što nisam isto mogla doći osobno, nikad nisam bila u Hrvatskoj. Međutim, pa ko zna, možda za moje iduće djelo nešto organiziramo direktno kod vas. To bi bilo apsolutno fantastično, apsolutno. Lora, hvala tebi na zaista dubokom uplivu u roman Alicije Kopf i na zaista fantastičnim pitanjima i na tome što si nam zapravo omogućila da doznamo zapravo danas jako puno. Hvala vam, a to je zato što je sjajan roman. Ja se slažem. Iznimno mi je drago da si unatoč tome što si već razgovarala s autoricom i ranije pristala ponovno doći i uveličati naravno. događaj. Ana, prije nego što napravimo nekakav pozdravni, imaš li ti zapravo za autoricu nekakvo pitanje? Ja se ispričavam, nisam prije dao prostor. U stvari, nemam pitanje za autoricu. Lorina perspektiva mi je bila odlična i baš smo se dotakli puno toga, uživala sam u razgovoru. Iskoristit ću samo auditorij koji pretpostavljam da voli čitati, pa mu se zato obraćam. U travanj je općenito kao mjesec knjige, recimo to tako, jer se 23. travnja slavi dan knjige, a što je ujedno i najveći katalonski praznik, San Jordi, dan knjige i ruže, i to je zaista tamo ogromna manifestacija u kojoj se kupuju, daruju knjige, a mi ćemo kroz cijeli travanj imati književne sadržaje, većinom virtualne, ali neke i fizičke, pa pozivam gledatelje sad koji nas gledaju da prate Facebook stranicu delegacije Vlade Katalonije, ako ih interesiraju ovakvi slični književni formati i događanja koja ćemo imati u travnju. Eto, i zahvaljujem se još jednom i bilo mi je drago sudjelovati s vama. Mogu prenijeti ovo Alisi?
Ana, hvala ti na tome što si došla i što si sudjelovala u ovom razgovoru i kao čitateljica, a i kao predstavnica delegacije Vlade Katalonije. Zaista mislim da radite sjajan posao i ja ću svakako popratiti ove vaše aktivnosti, nadam se da će i ostali. Još mi jedino preostaje zahvaliti gospodinu Zoranu Mijočinoviću što je danas omogućio da se dobro razumijemo i da se zapravo sve ideje koje jesu bile u našim umovima prenesu s jezika hrvatskog na katalonski i obratno. Zorane, puno vam hvala što ste došli, darovali nam svoje vrijeme i vještinu. Hvala, koliko sam to god mogao. Moram priznati da je ovaj način konsekutno prevođenja definitivno najgori, još preko laptopa, kad nemate slušalice, stvarno nije lako pohvatati sve što se govori, ali nadam se da smo na kraju ipak napravili dobar posao, zadovoljstvo svih. Hvala vama što ste me pozvali. Hvala vama, eto kažem, da, malo su ove okolnosti jesu malo drugačije, to nikad ne može zamijeniti ono druženje uživo. Jasno. Ali drago mi je da smo se ipak uspjeli naći i da smo o ovom prekrasnom i fantastičnom romanu Brat od leda imali prilike popričati s autoricom uživo. Hvala vam svima, hvala svima koji su se uključili, želim vam ugodan ostatak večeri, pratite naše stranice i dalje, bit će još puno ovakvih druženja.